Co ci do kogoś zgodzimy? Upozorzenie. Sve scene su izmišljene i svaka sličnost sa stvarnim situacijom je slučajna. Znak usklika. Ura, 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 ura. Stevan, jesu ti? Da, ja sam Stevan. Ja sam mislio da ako imaš nekih novaca... Opet si zapu neke nevolje, opet se drogiraš. Koliko ti treba, apa? Ako ti nije frka, samo malo, boli me, evo, srce me boli, ali moram da ti tražim kintu neku, sve me boli, nemam pojma šta mi je, ova zima došla pa me sve nakosti mi otišla. Ma, koliko ti treba? 100 miliona, Mark, ne, čakaj. Nemoj da mi plaćaš, pazi, tepih mi, pasi, stani. 200 miliona. Baraka, ako imaš, ja bi ti vratio, brate, evo, i radim prinudno u trafici. Ne vredi, brate, nema toliko para, pa ne za tebe. A to je zato što sam ovako mali, gadan, i nosim tu odeću i Stevanu, ostavi me! Ostavi me! To nije to ništa. Još to me boli glava, još to me boli glava. A znači neće da mi daš pare, a? Pa sad ću se da ti sručim, bre! Sad nemaš pare, nikada nemaš para. Evo sešću. Ajde, onda smo se dogovorili, ja sutra u podne donosim vreću ispod mosta. Ti dođeš, meteš novce, ja ću doći posle podne po vreću s novcima u njoj. I one ti kući da platim račune, da platim za pijacu, sve da platim. Hvala ti, brate, neću ti nikad zaboraviti. Od uvek si mi se sviđao, tajne simpatije sam gajio samo prema tebi. Prema tebi, ne prema onom debelom čaletu. Sve je u redu, ali ja nemam para. Jao, ode pritisak opet tu kurac. Nemam para, znači, to je pristivite para, gotovo, daj lampa. Daj mi lampu da završim. Jao, jao, ti se ogasim. Onda je vrlo tuk uzeti hladu boju. Vrlo tuk. Neka curi krv da vidi sve, da nemam para. Ostavi me, ostavi mi lampu. Kucka, ostavi. Šta radiš tu? Ej, ovdje mra. Pa jesi ti normalan, imbecilu jedan. Sredi me, ne da su tu gosti. Gosti su tu, budalo. Dere se ko magarac. Debeli. Jedan magarac je dovoljan u ovoj kući, a to sam ja. Sredi ovaj Arman, imbecilu glupi. Vazi tata.